Zdravo Petrući, kako si, šta se novo dešava u tvom životu, da li i dalje nastupaš, kako teče muzička karijera, u kom pravcu karijera? Se kreće? Nazovimo karijera. E, čao, kako si, super sam. Dobro, krenulo je sad septembar, sezona, malo svirke, sad ću na takmičenje, pevačko, ne znam da li smijem da pričam, bla bla, nebitno, ovo najpoznatije kod nas, pa se pripremam i tako, krenule su svirke, radim i ovako privatno sam i tako, super je. Ništa novo, nešto spektakularno. Kraj je leta, čemu ćeš pamtiti ovo leto, da li si otišao negdje na odmor? Bio sam 3 dana u Sutomoru, nije nešto ovo leto bilo baš lepo. Neću ga pamtiti, pamtit ću ga po lošem, nešto sam bio sav nikakav. Mislim, sindrom nogu, o ne, nije ništa posebno, samo takav period naleti. Bilo mnogo vruće. Kada si negdje u takvom periodu, voliš više da se izoluješ, da budeš sam ili da budeš negdje u društvu? Da se izolujem. To mi je često to od realitija, znaš, ono, često volim da budem sam, iako to baš ne volim. Uglavnom, bežim u društvu, bežim od samoće, ono, sad mi nekako, nekad se povučem u sebe. Prijeti? Pa prija, prija. Mislim, prija i moram, nisam za društvo nekad, pa i prijelo, ne prijelo, šta ću tako. Sada kad si rekao na početku da počinješ onako često da nastupaš, da li planiraš da izbaciš neku pesmu, da li radiš na nekoj pesmi? Koliko je teško danas zapravo izbaciti pesmu? Pa nije teško izbaciti, nego je teško izbaciti hit. To sad, da se poklopi, da je dobro, pa da se reklamira, to dosta treba ulaganja. A stalno me to pitaju i stalno kažem, pa ne znam, ili kažem, sad doću i ništa ne uradim. Na kraju, naravno, ništa neću raditi, ali ono, kod mene se nikad ne zna. Slučajno, može se desiti. Kad god kažem neću, ono, nikad, tad se nešto desi. Neki preokret. E, pa da. Tako da ne znam, ne znam. Za sad ne želim, sve mi jedno. Volio bih malo da prokomentarišemo i reality teme. Ono što je stvarno aktualno u posljednje vrijeme, to je trudnoća Miljane Kulić sa Zolom. Da li si to ispratio? Kako negdje to komentarišaš, tu ponovnu trudnoću? Čuo sam malo pre, malo pre sam čuo, nisam znao. Nešto sam pročitao, ali ja dok ne čujem od nekog da je to istina, ništa. Pa da li je moguće? Ne, stvarno da li je moguće, ne mogu verovati. Nisam znao da su se oni tamo nešto, znam da Zola, čuo sam se s njim pred reality nešto ovako, bez veze, nevezano za reality, kao ajde, nešto sam radio, čućemo se, bili mi tu neki drugari, nismo mogli da pričamo baš, teo je nasam ovako, bez veze nešto, sigurno nešto privatno. I onda sam čuo da je ušla Miljana, pa on, i ne znam da li su se smuvali uopšte, ne znam šta se dešava. Nije on ušao u reality, on nije Zola u reality trenutno. A nije u reality? Nije. Znači, to se onda negdje desilo, verovatno, pretpostavljamo. Miljana je sigurno trudna s njim, znači to je 100%, nije da se nagađa, tako? Tako je ona rekla. Ona je rekla. A Zola je nešto rekao, možda... Zola podržava sve to, ali Marija je protiv, pa kako gledaš na to? Znači, to mi je bitno da li je istina, da li je, otko znam, kroz Zola će provjeriti da li je njegovo dete, ne znam šta se dešava. Znači, jeste, a Marija znam da ne podržava, ona ne voli Zolu, nikada nije volila. A zbog čega konkretno? Zato što je kao Zola neozbiljan, Miljani treba neko ozbiljan. A Miljana ne voli te ozbiljne, normalno, njoj je dosadno s njima, njoj treba stalno neki haos. Sa Zolom ga je imala, valjda, išli su i kazina, i vamo i tamo. Marija je pominjala i neke, dobro, substance, a dobro, to je sve, bre, smešno. Da li misliš da Zola istinski voli Miljanu? Pa sad, na kraju, mislim, da, nisam nikad ozbiljno pričao napolju to s njim. Unutra ne znam, otkud znam da li je se zezo, da li malo ovo, ono... Šta ti misliš, da li on nju voli onako? Pa voli, čim je napravio dete, voli. Ba nema, to je to, sigurno. A ona njega? Pre nije to, naš, ovo na vremenom zavoliš i kako god da je on ili ona, mislim, Miljana je... Ipak se oni već jedan određen period poznaju. Kako? Oni se već jedan određen dug period poznaju. Pa koliko od kad sam, eto, upoznali su se kad sam ja bio... Koliko je to godina? 5, 6 godina? 5, 6? Ona je rekla da njega istinski voli. Za nju znam. Ona je bolesno ga voli, a i on nju sada, pa nemo, ne može, dete napraviš baš, nije to sad slučajno kao što su ona i Ivan. Niste pričali o tome kada ste se čuli u spoljnom svijetu? O tome nismo, znači to je bilo pred, ej, izvini, ja rekao, to je relativno skoro, to je bilo pred 3-4 meseca, kada smo se čuli, lažem te, ja sad kao da je skoro, nego mi je brzo prošlo vreme nešto, brzo prošlo, kada sam napunio 31. Tako da, cirkus, cirkus, neka je živo i zdravo, jao, Marija, ludi, sigurno, jao, bit će to mi. Dobro, a reci mi, prošli put kada smo pričali o Nenadu Aleksiću, Ša i Mioni, nisi baš nešto bio srećen, evo i sada vidim, mršiš se kada negdje spomenemo tu temu. Jel ste se čuli kada je Nenad izašao iz realitija? Znam da ste vi bili dobri. Nismo, jesmo, uvijek smo bili dobri. Ne znam sad, da li je ljut, tako što sam izjavio to u njihovoj vezi, o njoj, da mi se ne sviđa.
ne veze, možda sam pogrešio, eto, ako su zajedno, ako ostanu, mada ja i dalje ne verujem da će to biti nešto dobro. Sad, ispadne sad kao ne podržavam ga ja, nije, nego, ajde, nek bude ono, čekao sam, uvek kad iz reality, onda se iskulira malo, rekao, aj, nazvat ću ga, nisam znači ući sad u osmicu. I ko zna kad ćemo se čuti, ono, kad će izaći, šta će se izdešava, šta ako ode, on je lud, on može lagano kaže, izlazim, ide ode. Ali vidiš, kada smo radili intervju pre nekoliko mjeseci, i dalje su oni zajedno u vezi. Nije došlo do raskida i kada su izašli iz realitija. Eto, a ja sam rekao da hoće. To pogrešio sam. Pa dobro, ja mislim i dalje da to neće biti dobro, ali nek bude. Ako je stvarno istinski, nek je krenek, ja pogrešim. Po koga misliš da neće biti dobro? Po njega? Po njega, eto. Po nju mislim da će biti dobro, da će ona uzeti, da ona uzela šta je htjela i to je to. Ali aj, sada ne prijemo, možda nek bude, daj Bože da sve grešimo, da to bude super, eto. Za mnoge sam ja grešio kad sam pričao šta sam mislio, pa posle se pokajam šta da radim, da ti kažem šta sad trenutno mislim. Misliš da može da dođe možda do neke svadbe? Pa sad, može što da nekako, on će se već ženio pre ulaska, tako da može, nije to. Nego da to opstane, pusti svadbu. Ne bude razvod odmah posle, moderni brakovi današnji. Da, dobro. Sad bih voljela malo da prokomentarišemo Terzu, Milicu, ali i Sofiju. Terza je trenutno u reality i mogu da kažem da negde, kako po svemu sudeći, baci oko na Sofiju, koga trudna devojka Milica čeka kod kuće. Kako negde to komentarišaš generalno takve stvari i takve situacije kao muškarac? Pa dobro, kao muškarac, gledano loše. To što je uradio, naravno, trudna ti žena kući. Prvo, šta ćeš u realitu, jel ajde, ako je dogovor da ide da uzme lovu, da zaradi za dete, bla, bla. Pa može. Ali da uđe i da prevari, znači ga boli u... Dobro, Terza je švaler, mislim, takav, futbaler, klasično. Nije došlo još do prevara, negde onako baci oko negde na nju. Da, to tako po komentarima možemo da procenimo. I ne bi me čudilo, pazi, Terza... Ma... On je željan popularnosti, mislim, čim je ušao tamo i hoće da bude, ali ne može sad da on bude pevač, ne može glumac, futbaler je dečko, ono, mislim da je batalio futbal čim već od treće godine u realitiju. Švaler je spreman on na sve, mislim, ali to može, on je da smuvao ovu, da se desi, eto, to je kao, wow, trudna mu žena na polju, on sad smuvao, kakav, kao skandal. Mislim, ko zna koliko se to puta desilo, ne znam da se je do sada to desilo, ali jednom, ali eto. Dovoljno je skandalozno da se čuje za njega. Milica, njegova devojka, koja je u drugom stanju stavila story gdje ga je nazvala monstrumom. Pa jeste malo monstruozno, ako ti trudna žena, ti... Ne znam kako su oni odnosu, ne znam ni Milicu, ni Sofiju, Terzu znam da je ovako. Mislim, odande ga znam i znam koji je fazon švaler i voli reality. Baš bi volio da bude reality igrač. Sve ribe vrte oko njega, tako mi on izgleda. Ovako ga gotim. Vesel, dobar lik, ono, štete što je to radio, monstruozno delo, naravno, trudno ti žena, ti muvaš Sofiju neku tamo. Tako, ne znam. Privatno se poznajete? Nisam ubio nikog, Bože, sad čuje li, ono. Privatno se poznajete? Terzi, ja. Ne, samo izdjeliti. Ali živao sam tamo s njimi nekako kao da se znam. Kako imaš konkretno mišljenje o njemu? On, okej. Ja ga gotivim, stvarno, nije o meni ništa uradio. Mogu da ga osudim to delo što je radio njega, baš smo se gotivili. Zovemo ja njega, ljak se on mene, ljađa, tako se zovemo. Bili smo dobri, dobri za druženje onako. Veselje, žurkice, zezanje sad. Ne znam kakav je kao prijatelj, nešto sad to god. Već treba spolja i nebitno je, mislim. Ovako su je najbolji. Ali imaš neke prijatelje iz reality? Pa eto, ostao mi je Smiljić, Marković, Adam. Vidjet ćemo za ša. I čujem se sa dosta ljudi. Mikija volim, s njim se dugo nisam čuo. Eto, uglavnom najviše s Markovićem, Smiljićem i Adamom, s njima najviše. Sada bih hvala da prokomentarišemo i tvoju bivšu ljubav, Palčicu. Ona je posljednji intervju kod mene opet iznala neke dokaze kako ti plačeš zapravo u videopozivu. Šta se tu dogodilo? Mislim, možda sam ti pričao to, možda i nisam. Ne znam kome, već sam nekom pričao to, da li sam u intervju. Ništa, 8. novembar je bio. Tačno znao da što je bila slava od drugara, u ripnju sam bio, nebitno. Sekao sam ren, nešto njegovo, tu kao, aj, seci ti, bla, bla, i krenula nam i suze, ali ona nešto tad zvale. I drugar me podsjeti, kaže, aj, loži je, snimi klip kao, volim te i dalje, ono, oprosti mi. I nešto je sprdeli, ja kako sam uplakan, tako krenem da glumim i posluju taj klip, oprosti mi, volim te. I ništa, ona nadgovori, prođe neko vreme, kao da sam ti pričao ovo, ne mogu da veram.
Ikea me zove, šalje mi poruku, Marko, šta ti je, ono... Ja rekao, šta mi je sve u redu, nije bilo tu, ono, evo... I pošalje mi sliku tu, ja uplakan, rekao, a prošlo već neko vreme, rekao, šta je ovo, da li sam nešto pevao, pa me pukla emocija, da li sam plakao, otkud znam da je me neko na lajvu slikao, screenshotao. Ja se setim toga i rekao, ma daj bre, ajde, to sam ovo. Pa okačila ti ova devojka bivša, sami, moja bivša devojka Vanja se čuje s mojim Kevom. I ona je poslala kao, vidi šta je Marko plače, kao ona poslala. I ja rekao, to je s***a bre, pravimo druga reja i sad oni pričaju, kao, šta će sada misli narod o tebi da ti plače? Rekao, ja bre, boli me ovo, šta će misli, ko me zna, zna sam se s***a. Ko ne da šta će da misli narod, E, i to je bila, naravno, ne, de, daj molim da je šaljen klip, a prije mi se roknuo, jer, majke mi, palčicu, jer sam se otarasio, ali dobro, sve najbolje želim, neću sad da je pljujem, ali jedno sam se otarasio. A kada ste se posljednji put čuli? Puh, brate, nemam pojma. Sad ćem se poziva na moru, ja na moru i sad jedan broj stalno, ja bokiram, jedan preti šesti, jedan stalno broj cima, jer ako ja otkud znam ko je, 12 uoči, ili ja lego. Ja im se i ćutim da čujem glas, ako je neki nepoželjan glas ili da ne prepoznajem glas, uglavnom prepoznajem glasove, ja spustim. Ja se ja im i ćutim i ona, Ološu, znam da me čuješ. Znam da me čuješ i džabe blokiraš brojeve, kako god blokiraš ima da uzmem novi, a ako izbrišeš broj doću ti ispred zgrade nešto. I ono, i bre budala, bre ti nisi normalna, ispustim naravno. Ne mogu da dođem do Silenta kako ono, odmah zove. Ja crvenu brdu do Silenta ne mogu, odmah zove. Ja rekao šta ne, gasi telefon. To je možda posljednji ili preposljednji, ko zna. A toga se sećam, to je bilo mnogo smešno. A stani, jel misliš da ona i dalje tebe voli? Ma ne, bre, nije me ni volila, mislim. Možda jeste, nemam pojma. Kako onako možeš da te voli neko? Da mi ona radi sve. Ja nju jesam, majke mi. Možda i ona. Najviše od svih devojaka ili... Dalje sigurno me ne voli i dalje, pa nije luda, koliko je prošlo. Koliko je prošlo? Od tog kad je ona, ono... Od vašeg raskida zvanično? Raskida, pa ne znam, godinu dana, možda i više. Godinu, tako. Ili sam ja nešto, možda i više, nemam pojma. A ti je li voliš? Jel imaš neke emocije ili se potpuno ugasilo sve? Ne, ugasilo se još odavno. Jel negdje ona bila najveća tvoja ljubav od svih devojaka do sada? Do sada je, uz reality ili do sada? Do sada, generalno u tom životu. Negdje nju si, da kažem, javno eksponirao, cijelo tu vezi si eksponirao, to te pitam. A kako što znači najveća? Volao sam ja i pre toga, mislim, ono, ali nije najveća. A sada, da li je svoje neko tvoje srce sada? Imam sad, devojku, Nađa. Rekao sam, reću ime i prezime tvoje, ti zapratite Nađa, ali zezam se, neću, kažem prezime, Nađa. Rekao sam, sad ću te ubacim u javni svet. A, ubit ću te, ima. A kako Nađa reaguje? Mogu sam među palčice dve, tri devojke možda, ne mogu sad. A reci mi, kako Nađa, evo trenutna tvoja sadašnja devojka, reaguje na sve to? S obzirom na to sam ja nedavno odradila intervju sa palčicom. Pretpostavljam da ona to negdje pogledala, da preslušala video. Ona je detektiv, sve sad gleda, neću kažem njuška, Bože sad. Sve sad gleda, ono, verujem da je pogledala sve. Vidim da zna otprilike šta, kad kažem neku, ja znam, pa proverim ja, nisam baš glup, pravim se malo glupo. I kaže ona na glas da provjerava, ali ne bi ona volila sad nešto. Ali smeta to? Što sam, pa ne nešto. Malo nešto, ono, ali sad bi smetalo da uđem, jer ako ne bi ušao u reality. E to, jel bi ušao u reality? Pa, znaš kako, sad sam nju upoznao, ne bi sad to, znaš, i tako sam i prvi put u dvojici upoznao devojku i taman sve lepo, dva mjeseca i s Krunićkom, eto, ono, što je bilo zezanje. Zezanje, nekom to nije bilo zezanje. Sad ne bi to uradio, baš sam upoznao, ajde, znaš, jedino da mi daju ono pare u napred i 100.000 evra, pa ajde, izdržat ćemo, teško, teško. I težak je reality, mnogo. Ljudi misli to zezanje, prsneš bro odande. Jel si i dalje negde sve, ajde da kažem, neke traume koje si imao, si sve to negde prebrodio, završio? Nazovimo traume, nisam imao neke traume, malo je ono, ludilo, ne znam, ne može to se opišati, to možemo razumjeti jedino ko je bio u reality. Sada ti ja opišem ono. Znači da sam bio baš depresivan kad sam izašao iz reality, nisam mogao se oporaviti. Na to mislim, da li si bio negdje depresivan jedan određen period? Jesu, inače sam sklon depresiji malo pa se borim s tim ceo život. A pogotovo od reality, šta mi je ostalo. Ne mogu puno u sobi sam da budem, na primjer, ne znam da li je to tripod. Sad u zadnje vreme, ako sam sam u sobi, moram da izletim nešto. To nije sad klaustrofobija. Nisam ja da imam od zatvorenog prostora, nego nešto, da li me samoće, ko zna, ne znam.
postojeći, treba ići kod psihijatra postoje. Realitet, to je preporuka svakom, ne samo me, to je neko drugo preporučio, ne znam ko rekao. Ozbiljno, nisam ja to ono rekao za ša, pre bez veze da on lud sad, da on ne zna gde bije, nego treba malo se posavetujemo svi odande, da imamo terapije neke. Ono što mnogi zanima, da li ćeš uskoro da staneš na ludi kamen? Da li je ova devojka prava? Mnogi zanima, tek smo počeli, ne zna se. Čime te osvojila? Zato što je normalna, prirodna, nije nabeđena, nije ono sad, valjda se mi se smučila tako. Prizemna, eto, to, najviše to da je dobro, dobro u duši, eto, ostalo pa mane ima svaku kuću. I trpi me, znaš, ono, treba mene istrpiti. Ja vamo, tamo, nikako ono, a žena hoće pažnju, a ja ono, malo ono... Da li nam otkriješ šta si joj poklonio? Neki poklon, nešto nisam sigurno. Nisam još, tek smo super, znaš kako smo super, neki znači. Dan sam se vratio s mora, bio na tri dana. Dobro. I rekao je što mi žao, ko tri dana sam ostao bi još, jao, drugari idu, ma šta da ostajem i vraćam se u taj kombi, za malo mi pobegne. Što sam kasnio, i uđemo, čak mi prepozna ona, i iza žena, i tu krenemo s prednju, i tu upoznamo, rekao je, nije za džabe da se vratio, i upoznamo se i svidi mi se, i ja njoj. Znači, tekste na početku. Ma da, baš početak. Dobro. Polako privodimo kraju. Zanima me koji su ti budući planovi, šta novo možemo da očekujemo od tebe? Da li radiš na nekim projektima? Neočekivano, ne radim ni na kakvim projektima. Eto, jedino što imam da se takmičim, ću malo da sad nagazim na svirke. Povukao si se ti potpuno? Jeste, povukao se, pa se rapa, povukao sam. I da me pitaš šta želim, povukao bi se skroz. Rekao, ajde, uvjetim još jedan talas sad da probam. Malo imam i podršku od drugara i od svih, ajde, ajde, pa me to malo poguralo. Inače, mene da pitaš, ja bi ovo što sam sad krenuo nešto s drugarom, neko voće i povrće, pa da idemo u poljoprivredu. Šta fali tu uvijek lova. I ono što se da primetiti, to je da tebe uopšte nema na društvenim mrežama. Zato sam i rekla malo pre da si se ti potpuno povukao, pa da, a opet negde su društvene mreže danas odskočna daska. Da li se slažeš danas sa mnom? Je to, jest, slažem se. Danas je to mnogo, baš mnogo treba. Ja i kad sam izašao i taj dvoj, kad sam trebao, nešto sam se malo iscimao, ali sve to mnogo mršavo. Jer ovaj, baš oko toga treba se potrošiti. Ja nisam taj fazon, ja bi isključio sve te mreže. Ono, znači imam ga samo zato što, eto, toliko mi treba i ne radim oko njega. Oko Instagrama, mislim, sad i TikTok sam nešto otvorio, ma ne znam ni šifru TikToka. Baš sam ono rođen u pogrešno vreme. A što se posvetiš malo tome sada? Pa vidjet ću da neko drugi, pa da platim. Da neko drugi se posveti, ja da platim. Ja oko toga se bavim. Volim samo jedno, uzmem pevanje i sad ovo sa strane, moraš i ovo i ovo, ne, znaš, radim i drugi posao. Kad bi sad se bavio baš samo tim, onda bi... Ali, ti radiš zapravo nekoliko poslova? Pa radim dva. Pevanje i ovo što radim. Voći i povrće. Voći i povrće, poljoprivreda. O da. Šta ti više prija? Voći i povrće. Ustanem rano, odem tamo, vroba, pljas, nosim i po restoranima, drugari i ja sve to privatno radim. I mogu mi što prije, taj normalan svet malo, ti i seljaci tamo, dobri ljudi, znaš, izvezanje i fore, a ovo noćni klubovi, ovo ono, pevanje. Mislim, više ja pevam veselje i svadbi i to. Klubove ne, nisam klubski pevač. Ali ono, mnogo je naporno pevanje, mnogo te iscrpi tu nekako mi ono, nezdravo je.